prva mi je misao bila ta, da se neko iz ovih preduzeća, direktori, odnosno većina su direktori, vede direktori kojima je istekao mandat, da se ovde pojave i prezentuju, odnosno kažu kako i sa ovim izmenjenim programima će nastaviti rad. Želim da se kratko samo osvrnem, nažalost kao i u ranijem periodu imamo poslovanje sa gubitkom i to velikim i u toplani i vodovodu, toplana 152 miliona, to je ogroman iznos. Ogroman iznos. Jer ovo su najvažnije, da kažem, preduzeća u gradu. Želim da kažem takođe da mi nije jasno u ovom tabelarnom prikazu, pričamo o toplani, znači o predlog odluke o izmjenama i dopunama programa poslovanja toplane, nigde se ne može vidjeti ovaj gubitak od 152 miliona, tu jeste dato kroz plan finansijskog poslovanja ono što je bio plan za 2016. ono što je procena ostvarenja, imamo i plan za 2017. ali kada se uporedi sve to, znači procena za 2016. teško neko može vidjeti da su oni poslovali negativno, ili koliko negativno. Moram se složiti sa vama, da je sramota da niko za ovom govornicom od tih direktora ne izađe da obrazloži svoje prvo poslovanje. Ovo je poslednji put da se tako nešto desilo. Morate vi da znate i građani da znaju. To što su oni doneli nama program poslovanja, ili izmene program poslovanja, ne znači da je to opravdano. Sada je možda ovo primoran da se uradi. Ali sledeći put se ovakve stvari više neće desiti, dok sam ja predsednik opštine, dok smo mi ovde sa desne strane i vi sa leve strane, svi zajedno vršimo ovo što vršimo u opštini Bor. Hvala na sugestiji, ja ovde vidim samo dva direktora i ovim poslednji opomen svima. Moraju da budu tu i moraju da vam svima, građanima, da se pravi šta radi kako radi. Hvala.